Životinje često spavaju u vrlo neobičnim pozama, što fotografijama otvara mogućnosti za pravljenje interesantnih i zanimljivih fotografija, koje su svima simpatične. A da li ste vi bili ovako umorni? A sada slijedi malo muzike za naše mališane. Zorom vedro i dan razvi svoje belo jedro, al već veče evo pali svice, cijelom svetu sklapa trebavice. Lav ti reče dobro veče, lav ti reče dobro veče. Kako nas niko ne voli, niko, ni pilići, ni grožđe, naročito grožđe. I šta sada radimo? Šta predlažiš? Molim da se razbolimo, pa će nam donositi ponude. Jao, da, nešto za jelo, naročito. Šta? Aha, možda će se sažaliti i grožđe, pa da. Pa više neće biti kiselo. To jest visoko. Pa možda. Samo
da izaberemo pravu bolest. Lio, poslali me da javljam po šumi, pa sam prvo dojurio da tebi javim. Dosta, dosta, mali. Zar ne vidiš da sam zauzeta? Čekaš grožđe da otpadne? Gubi se dobro, sa mesta! Dobro, samo da znaš, bit će ti posle žao, bit će ti žao, gubi da znaš. Gubi se! Da znaš, bit će ti žao. Jo, dosadnog li stvora! Ometa me kad se bavim životnim pitanjem. Šta kažeš da nas zaboli stomak, a? Nećeš sebe da voliš, a? Dobro, u redu, razumem te potpuno. Čekaj. A da nas zaboli rep, a? Eto, a? Slažeš se? Odlično. Samo da vidimo kako da nas najlakše zaboli rep. Da mašem iz sve snage. Dobro. Ne vredi. Mahanje repom u prija. Eto. Da ga stavim u hladnu vodu. A to ne. Ne, može da se skupi ako se pokvasi. Pa da, a šta će onda biti od moje lepote? Ja ti nećeš na igraku. Ja ogrešiš. Biće ludo plesa i čupanje do zore. Ja ovaj šumski svet. Pa to je strašno. Čekaj. Setila sam se, zabolit će me rep snagom volje. Kako se ono rep doziva? Repu ili repe? Nemaš pojma? Pa šta onda znaš, ako to ne znaš? I sad čuti, molim te. Repe, zaboli me. Repu, zaboli me. Repe, zaboli me. Lio, ne ljuti se, molim te. Pa svi su tamo, zovu te. Čuš što ti kažem? Zovu te. Repe, zaboli me. Repu, zaboli me. Ovo je strašno. Ovo je strašno, ni rep ne može da te zaboli, to kad ti je najpotrebnije. Znaš šta, toliko sam se razočarala da odoh na igranku. A vama laku noć. Laku noć. I u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog panja, svi pod obraz il šapu il ruku, došlo vreme da se lepo sanja. Dragi gledaoci i mali mališani, nadam se da ste uživali. Želim vam laku noć, a mi se vidimo sledećeg petka u istom terminu. Prijatno! U školi.